Ja ću na početku vrlo kratko reći par reći o načinu zakazivanja sednica ovog odbora i određivanja dnevnog reda. Kao što smo čuli, neke od ovih predloga su podneti, odnosno upućeni Skupštini još u martu mesecu. Od 1. augusta bilo dovoljno vremena da mi o njima raspravljamo i više navrate i na više sednica, jel? Prosto ne bismo ni sudiju Vasović na ovaj način maltretirali ili druge članove Visokog saveta sudstva. Mi sada o ovome raspravljamo zato što smo jutros dobili dnevni red na kome su svi ovi predlozi zajedno. Iz sličnih razloga ni jedna od dosadašnje četiri sednice, dakle uključujući ovog odbora, nije održana po danu. Ne kažem to da bih se žalila ili rekla da je meni teško da dolazim uveče na sednice odbora, mislim da smo tu svi saglasni, nego prosto smatram da ne postoji, dakle ja ne vidim neki racionalni razlog da se tako radi kad već imamo predloge, dakle oni tu već stoje u čekaonici neko vreme. O tome smo već pričali na prošle sednici odbora, čini mi se, ili pretprošle kad smo govorili o razrešenju sudije Osnovnog suda u Bečeju, ako se ne varam, ali mislim da nismo dobili nekakav odgovarajući odgovor. E sad, ovo što, o čemu danas raspravljamo, u stvari pokazuje donekle apsurdno sadašnjeg sistema, odnosno uloge parlamenta u izboru sudija, s obzirom na to da mi u stvari nismo uopšte u poziciji da ispitujemo ispunjenost uslova kandidata, nego u stvari odlučujemo da li poklanjamo poverenje Visokom savetu sudstva ili ne. Naprimjer, kad su u pitanju sudije koji se biraju na prvi mandat, tu imamo negdje po 20-40 kandidata. I mi ovde vidimo samo biografiju onih kandidata koji su predloženi. Samo prosto verujem da je takva procedura bila i ranije, ali je sad pitanje o čemu i u kojoj meri uopšte treba da diskutujemo sad o ovim pojedinačnim kandidatima. Dodatno, ja mislim da treba da razmotrimo jedno prethodno pitanje, a u vezi sa ovim što je već rekao kolega Gajić. To je da li Ustavni zakon za sprovođenje akta o promeni Ustava, odnosno ustavnih amandmana, uopšte dozvoljava da se na ovakav način, odnosno u ovom trenutku, biraju predsednici sudova. I to zato što, ako uporedimo članove 7 i 8 Ustavnog zakona, mi vidimo da u članu 7, stavu 2, izričito piše da Narodna skupština nastavlja da bira sudije na prvi mandat, jel, prvi put, ali za predsednike sudova to ne stoji. Dakle, za predsednike sudova stoji da oni koji su izabrani pre stupanja na snagu amandmana nastavljaju da vrše svoju funkciju do isteka mandata na koji su izabrani i mogu biti birani na funkciju predsednika suda u istom sudu, u skladu sa zakonima kojima se njihov izbor usklađuje sa amandmanima, dakle ne starim zakonima. Ja ne znam šta je bila intencija zakonodavca u vreme kada je Ustavni zakon za sprovođenje Ustava donošen, odnosno zašto ni za predsednike sudova ne postoji ova formulacija, s obzirom da je postojala većina da se to učini, ako je to bila intencija. I sad mi 2 meseca pre očekivanog usvajanja novih zakona odlučujemo o ovim izborima i suštinski omogućujemo da predsednici sudova budu još jednom na četvorogodišnji mandat izabrani, a onda da kasnije ponovo budu birani na petogodišnji mandat, inače to je ustavna odredba. Dakle, u članu 149 stav 3 je zapravo amandmanima, što je sada sastavni deo ustava, predviđeno da postoji jedan petogodišnji mandat. Dakle, ja mislim da bismo mogli da porazgovaramo o tome kako smo došli do ovog tumačenja, koje čini mi se donekle ekstenzivno u vezi sa izborom predsednika sudova, ali u svakom slučaju niti ja na ovom odboru, niti poslanička grupa kojoj ja pripadam, ne bismo mogli da se zapravo ne izjašnjavamo ovim predlozima, s obzirom da mi se čini da bi trebalo sačekati nove zakone, pa onda ići sa izborom kao što je već rečeno. Zahvaljujem.